najboljim po cijel dan. Hajdemo dole do štala, da nam bude dobro, hajde da. Lep skok! Čime hraniš Penny? Hranom za mačke? Vrlo smiješno. Bendy! Upravo sam primio poziv. I? Izgleda da nećemo daleko putovati na probu za opštinski tim. Znači, održat će se ovde! To je sjajno. Da, prednost domaćeg terena! Pa ne baš. Staza će biti stroga tajna. Postavit će ovdje prethodno večer, a onda lepo pokriti. Idem da kažem Flaviju. Tajna, ha? Morat ćemo da izvedemo nemoguću misiju. Ko hoće da me spusti kroz svetlarnik? Pa, za danas je gotovo. O, već je vreme za krevet. Moram da završim domaće iz matematike. A ti? Ja ću ga uraditi u autobusu. A proba je za 2 nedelje. Bolje da treniram. Da, ja. Moram još da vežbam preko one prepone. Za sledeći čas uradite zadatke na strani 52 i 53. Ne zaboravite da mi pokažete rad. Wendy, da li imaš malo vremena? Primetila sam da nisi predala domaći zadatak. Zaboravila sam da ga uradim. Ovog meseca sam baš zauzeta. Da li si zaboravila i da pitaš roditelje da ti potpišu poslednji kontrolni? Prošle su 2 nedelje. Ups. Takvo je pravilo kada padneš na kontrolnom, Wendy. Hoću da to vidim sutra. Potpisano. Wendy, nikada do sada nisi donela kući nedovoljnu ocenu. Popravit ću na sledećem kontrolnom. Nije strašno. Naravno da jeste. Kako se to desilo? Reći ću ti kako. Provodiš suviše vremena u sedlu, a nedovoljno za radnim stolom. Ali moram da treniram. Proba je za 2 nedelje. Zlato, znam. Ali ako ne možeš da postigneš i školu i treninge, onda ti možda nije mesto u regionalnom timu. Jer bit će samo teže. Ne! Mama, mogu da postignem, čas na reč. Pustite me da probam. Mnogo sam trenirala. Šta kažeš na ovo? Rekla si da imaš još jedan kontrolni pre probe, pa ako popraviš ocenu, onda možeš da se takmičiš. Uradit ću to, obećavam, nema problema. Nema mi spasa, ne mogu da naučim ove formule za 2 nedelje. Volela bih da ti pomognem, ali imam posla oko čuvanja dece. Da li znaš kako ja pamtim formule? Vizualizacija, na primjer, površina kruga, PR na kvadrat. Zamišljam veliku kvadratnu pitu od maline. Kvadratna pita? Kako mi to pomaže da upamtim krug? I zašto od maline? Zbog R u poluprečniku? Možda može i rotkva. Ponavljam, nema mi spasa. Wendy, Wendy, Wendy. Treba ti samo neko ko govori tvojim jezikom. Recimo da lonžiraš sa Penny. Linija lonžiranja je poluprečnik kruga. To ti je R. Ako hoćeš da znaš koliko piljevine treba da kupiš, treba ti formula za ovu oblast. Pi R na kvadrat. O, znači zato to služi? Naravno, lako je. Pa, vidimo se kasnije. Pa, hoćeš da se nađemo i učimo zajedno za vikend? Odmah se vraćam. Kristijane, čekaj. Ja, treba mi pomoć oko matematike. Jasno. I kako to veze ima sa mnom? Ja, pitala sam se da li bi mogao da me podučavaš za sledeći kontrolni. Ako ne popravim ocenu, roditelji mi neće dozvoliti da jašem na probi. Okrutno. I zašto mene pitaš? Ah, Kristijane, ne teraj me da to kažem. Molim te, to bi me jako usrećilo.
Zato što si bolje od mene iz matematike. I ti to znaš! Ali odgovor je ne. Moram da treniram za probu, a ne da podučavam tebe. Šta ako postoji način da ti uštedi malo vremena? Ova stvar je prljava. Zar to nije Kristijanovo sedlo? Da, čistim njegovu opremu u zamenu za časove matematike. Mislim da je namjerno prlja. Šta to slušamo? Pogrebnu muziku? Izvini, to je moja omiljena grupa. Poslednja prilika. Wow, čak im je i ime tužno. Kao i tvoje navike u ishrani. Izvoli, uzmi barem malo šargarepe. Užasno. Znaš, sav taj šećer je vrlo loš za tebe. Ako želiš nešto slatko, uzmi neko voće ili suvo grožđe. Ili... O, dobro, dobro, shvatam. Manje šećera, pokušat ću. Ne, nećeš. Pravi si zavisnik. Barem ne slušam tužnu muziku. Razlika je, ne možeš da prestaneš. E, baš mogu. Kad god hoću. Hoćeš da se kladimo? Važi, dogovoreno. Ja ću da odustanem od loše hrane na 2 nedelje, ako ti prestaneš da puštaš lošu muziku na imanju. 2 nedelje, nema problema. Dobro, jer ako čujem samo jednu pesmu, donosit ćeš mikrofone narednih mjesec dana. A ako te ja vidim da jedeš šećer, nosit ćeš moju majicu poslednja prilika nedelju dana. I otpevat ćeš mi omiljenu pesmu. Javno. Dogovoreno? Dogovoreno. Wendy, ti si nam svedok. Svedok za šta? Da Flavio i Tanja obećavaju nemoguće. Kao i ti, učeći me o ovim stvarima. Nemoguće je moja specijalnost. Hajde, idemo da spremimo konje. Mislila sam da ćemo da učimo, a ne da jašemo. A ko kaže da ne možemo oboje? Dobrodošla na čas dresure i matematike. Ja sam profesor Decker. Prvo, da vidimo tvoj ulazak i pozdrav površini valjka. Lep pozdrav! Sada nastavi na desno krug i pomeri se kasom u pi. Pita? Da li neko ima pitu? Izvini, Flavio. Nije mislio na to. Koja je površina te ograde? Dužina pomnožena sa visinom. Tako je! Ali kondicija ti je loša. O, da? Da vidimo tebe, profesore. Imaš sreće. Ostala je jedna jedina limenka soka. Hvala, umirem od žeđi. A kako bi izračunala površinu? Kristijane! Brzo misli, počinjem da pijem. Površina valjka je 2 pi r na kvadrat plus 2 pi r h. Tačno. Spora si. Ali, ako mi kažeš obim ove kutije soka... Pravi si mučitelj. Žao mi je, Wendy. Mora da uči matematiku sa Kristijanom. Sigurno je očajna. Daj mi to! O, ne igraj se sa mnom! Ej! Zabavno, Wendy. Zabavno ti je. Sa Kristijanom? Kako je to moguće? Ne znam. Jeste čudno. Mislim, proveli smo sate zajedno ove nedelje i još uvijek se slažemo. A on to radi u zamenu za čistu opremu? U stvari, oslobodio me je toga. Rekao je da treba da učim, a ne da čistim opremu. To sve objašnjava. Sviđaš mu se.
Ma kakvi? Misliš? Znam. A mislim i da se on tebi sviđa. Ne. Hajde, to je Kristijan. Iako je bio baš simpatičan u poslednje vreme. To je šašavo. Zar ne? Kako god. Tražiš radio? Sigurno ti nedostaje muzika. Zaboravi, drugar. Samo sam ti donala majicu koju ćeš morati da nosiš kad izgubiš opkladu. Sanjaj, nisam pojao ni mrvu šećera. O, a šta je onda ovo? Omot od čokolade. To nije moje. Da, naravno. Zdravo, drugari. Da li ste znali da su mililitri i kubni centimetri ista stvar? Šta je to? Bila je štangla čokolade. Onda smo je istopili da izmerimo zapreminu. A sada je istopljena. Hoćeš li malo? Naravno. Miriše sjajno. Zar ne, Flavio? Dobar pokušaj, Tanja. Ali držat ću se suvog grožđa. Idem da istimarim čancera. Vidimo se kasnije. Zdravo! Vidimo se! Bolje da proverim njegovu opremu za četkanje. Možda tamo krije čokoladu. Da li hoćeš jagodu? A, uzmi. Pa, sutra je važan dan. Nadam se da se ovo učenje isplatilo. A, jeste. Biće sve u redu. Ali šta ako ne bude tako? Šta ako padnem na kontrolnom i ne mogu da idem na probu za tim? Roditelji nikada ne bi dozvolili da propustiš probu. Naravno da bi. Uvek govore kako treba da budem kompletna ličnost. Škola je na prvom mestu. Da li se šališ? Mogao bih da ponavljam i bežim iz škole, a roditelji bi me ipak pustili da jašem. Sve dok pobeđuje. Hajde, sigurno im je nešto drugo bitnije od toga. Mislim, ti si pametan, odgovoran, dosadno uredan. Ah, nešto si rekla? Još samo 5 minuta. Da me odmah oceni. Rekla sam joj da je pitanje života i smrti. Siguran sam da si položila. Ipak to je bio timski rad. Kako to misliš? Video sam, Wendy. Imala si pomoć? Pa, samo malu. Samo za jedno pitanje. I znala sam da uradim. Samo sam zaboravila formulu. Da, samo sam je podsjetio. Ne bi trebalo da nas neko podsjeća. Tako znaš da li si naučio. Iznenađen sam da želiš takvu vrstu pomoći. A, ne brini za njega. Samo je ljubomoran. Zbog sjajne ocene koju ćeš dobiti. Wendy? Dođi ovamo ti, mali genijalcu. Da li ja imam pametno dete ili šta? Mama, to je kontrolni, a ne dečji crtež. Da li mora da visi na frižideru? Naravno. Ponosni smo na tebe. Znam da si brinula zbog učenja onih formula, ali uspela si. Pa, da li to znači da mogu da jašem sutra na probi? Izgleda da si dobro uradila kontrolni, bravo. Hvala. Ali ako misliš da treniraš, ne možeš na zatvorenom terenu. Upravo su nas izbacili da bi namestili stazu. I ozbiljni su po pitanju toga da bude tajna. Nema problema, jahaću napolju. Vidimo se kasnije. Zdravo, Flavio. Bio si u gradu? Da, za hranu i namirnice. Namirnice, ha? Bez šećera. Uveri se i sama. Musli, ovsena kaša, boranija. Ko si ti? Trudim se da jedem zdravo. A sad mi izvini, moram da sklonim neke stvari. Zaklela bih se da sam namirisala čokoladu.
uspori, Kristijane. Morat ćeš da paziš na brzinu sutra. Možda će biti neke napete kombinacije. Pokušat ću ponovo. Moramo da uradimo to dobro. Bolje ne. Kasno je. Opusti se. Trenirao si naporno. Spremniji od ovoga ne možeš da budeš. Izgleda da to nije dovoljno. Korbač. Gde mi je korbač? Kristijane! Wendy! Prepala si me! Nadam se. Šta to radiš? Morao sam da budem siguran da mi je brzina dobra. Ništa strašno. Da, jeste. Vidi, nemoj ništa da kažeš, važi? Ne mogu da priuštim da me izbace sa probe. Moji roditelji bi pošašavili. Ne mogu da verujem da sam mislila da si se promenio. Ej, nije reč o tome da pobedim tebe. Želim da oboje uđem u ekipu. Hajde, hoćeš i ti da pogledaš? Naravno da ne, to je varanje. A ne uzbuđuj se toliko. Slušaj, samo tražim od tebe da ćutiš. Kao uslugu prijatelju. Ja se tebi učinio, zar ne? Na kontrolnom? I? Šta ćeš da uradiš? Prvo idem da nađem korbač. Posle toga? Ne znam. Hej, lepotice. Ko je tamo? Samo ja. Ostavila sam korbač. Šta radiš ovdje tako kasno? Samo sklanjam posebno seno koje sam kupio za čancera. Posebno seno? Nikad nisam čula za to. Da, manje prašine, više vitamina. Sjajno, mogu li da vidim? Čudno miriše. Skoro kao čokolada. Flavio! Dobro, krijem neke slatkiše. Ne mogu stalno da jedem suvo grožđe. Ti i ne jedeš suvo grožđe. Ovo su čokolade. Tanja je bila u pravu, varaš u ovoj opkladi. Dobro, dobro, u pravu si. Gde su ti principi? Koja je svrha pobede ako ne igraš pošteno? Au, Wendy, to je samo čokoladica. Jesi li dobro? Da, samo sam razočarana. U mene? Izgleda da više niko ne poštuje pravila. U pravu si. Nije u redu. Da li ćeš reći Tanji? Ne. Ovo je između tebe i tvoje savesti. I možda tvog šećera u krvi. U svakom slučaju, ko sam ja da govorim nekome šta je ispravno? Laku noć, Flavio. Da li si negdje video Wendy? Tamo. Wendy! Gde si bila? Zašto se nisi spremila? Jer neću da jašem danas. Šta? Povući ću se. Rekla sam mami i tati da ocenu na kontrolnom nisam zaradila pošteno. Rekla si im? Jesi li šašava? Slušaj, znam da sam te mučio oko toga, ali nisam želeo da se povučeš sa probe. Nisam ju rekla zbog tebe. Već je to bila ispravna stvar. Au? Dobro. Trebalo bi da odem da kažem sudijama da se povlačim. Čekaj! Nećeš da im kažeš ništa drugo, zar ne? A ti? Hej, drugari. Rekli su da možemo na stazu. Konačno. I izvinili su se zbog kašnjenja. Napravili su izmene u poslednjem trenutku. Izmene? Zašto? Smešno je. Jedan od sudija je primetio otvoren prozor, a u blizini su bile i merdevine. Kaže da je svako mogao da ima pristup stazi, pa je za svaki slučaj menjaju. Malo su sumnjičavi. A, dobro. Nama i nije važno, jer nismo vidjeli ni prvu stazu. Dobro je. Jedino teže od učenja staze je ponovno učenje. Jel tako, Kristijane?
muzike i veoma lepo vreme za Jerrya Kellermana na Bejžanu. Srećno, druže. Sledeći broj 22. Christian Decker na Sultanu. Dobro je. Krenuo je polako. Pogrešan smer. Šta se desilo? To ne liči na Kristijana. Da, kao da je jahao na potpuno drugačije stazi. Da. Tako sam ponosna na vas. Nikada niste jahali tako dobro. Hvala. Volela bih da smo svi ušli u ekipu. Da. Neće biti isto bez tebe, Wendy. Stvarno. Pa, uvek je tu sledeća godina. Idem da nam donesem nešto slatko. Probaj one punjene višnjom. Sjajne su. Pa, čestitam. Hvala. Trebalo bi da budem bolje plasiran, ali šta sad? A nisi čak morao ni da varaš. Znam. Bolji sam nego što sam mislio. Ali ti, stvarno si htjela da se preznojim, zar ne? Na trenutak sam pomislio da ćeš da me prijaviš. Na trenutak sam i htjela. Ali zaključila sam da je tvoja savest samo tvoja briga. Moja savest? Pa nju sam uklonio zajedno sa krajnicima. Gledaj. Ušao sam u ekipu pošteno. Nikog nisam prevario. Zato hajde. Jesmo li u redu? Kao i uvek. Pa, još ti treba pomoć oko matematike? Naravno, ali ne od tebe. Tražit ću u školi da mi preporuče nekoga da me podučava. Ali hvala, Kristijane, stvarno sam mnogo naučila od tebe. Donela sam krofne, hoćeš jednu? Naravno. Izvoli, uzmi ovu. Ne, ne bi trebalo. Ne, stvarno, zaslužio si. Stvarno si me oduševio. Nisam mislila da možeš bez šećera, ali jesi se promenio. Pa, i ne baš. Kako to misliš? A, nekoliko puta sam pokleknuo. Ej, zdravo svima. Ova pesma je za Tanju. Ti si moja zavisnost, loša si za mene, treba mi pomoć da se oslobodim tebe, stvarno. Dobro, dovoljno je. Molim te, uništavaš moju omiljenu pesmu. Izvoli. Uloge tumači Aleksandra Širkić, Aleksandra Tomić, Andrijana Oliverić, Snežana Jeremić-Nešković, Dejan Dedić i Marko Marković. Tonski snimatelj Milovan Knežević. Montaža Dejan Pavlović. Songovi Dragana Micković. Za Minimax produkcija Studio.